Đurić. Služio sam civilnu vojsku pri jedinicama gradskog vodovoda. Osvojio sam najviše vrhove Bukulje, a 98. sam potpuno sam prepešačio ceo Košuljak. Nalazimo se u Bočinskoj šumi. Prostire se na preko 250.000 hektara kvadratnih. Godišnje uzme preko 50 života nesmotrenih planinara, šumara i izletnika. Ja ću vam pokazati šta je potrebno da preživite. Sa sobom nosim samo nož, čuturu, vreću, šator, plinsku bocu, suncobran, kremu za lice, laptop, mobilni telefon, aparat za grijanje, prvu pomoć, plastelin, bebi ulje i omekšivač za pete. Stani! Brzo! Pogledaj, posle 2 dana bez hrane i ovaj mališa će mi mnogo značiti. Faktički ovo je vrsta koju možete jesti. Apsolutno je bezbedna. I što je najvažnije, puna je proteina i dragocenih minerala. Ovo će biti odvratno. Ali najvažnije to su dobri proteini i minerali. Dehidracija je ovde najveća opasnost. Svakoga sata gubim preko 5 litara tečnosti, koju moram nekako da nadoknadim. Nije prijatno, ali jedini način je da pijem sopstveni urin. U urinu se nalaze soli neophodne za funkcionisanje organizma. Pretprošle godine jedan planinar iz Rumunije izgubio se u ovim šumama. Preživeo je 17 dana pijući svoju mokraću. Da biste preživjeli u ovom surovom okruženju, morate biti spremni na sve. Vidim naselje, vidim kuće. Ovde to znači civilizacija. Civilizacija znači i spas za mene ili nekoga ko se našao u situaciji da mora da preživi ekstremno.